Dobar dan, dobri ljudi. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Vilić zapisi. Ovo je jedna emisija u kojoj bih želeo da vam kažem puno toga, a ne znam šta da kažem. Malo ovako izgleda šašavo, ali mnogo toga ima za reći, mnogo je nedoumica. Naravno, ono što je nama najbolnije, to je ovaj događaj koji ovi zlikovci, ovi nacisti, ovi strani okupatori žele da nam prirede u Belom gradu, Beogradu. I ne kažem za džabe nacisti. Možete da vidite kako izgleda kolaž kada se lepo poslože te njihove zastave i sasvim, sasvim jasnu i sasvim nedvosmislenu poruku nam šalju. Ja se nadam da će ta svest o tome sa kim mi u stvari imamo posla mnogo šire i mnogo brže početi da se širi u ovom našem narodu. Ovo što smo mi kao narod uradili sa ovim litijama, bilo je zaista veličanstveno. To je bio jedan pokušaj, vrlo uspešan, da se otkloni sva ona politička trulež koja se nekoliko decenija već nagomilala na ovom našem prostoru, gde su te litije organizovane vanstranački, gde je pronađen jedan zajednički imenitelj oko kojeg smo mogli da se okupimo i gde smo naravno po ko zna koji put dobro povučeni za nos. Osim ove svesti o tome sa kim imamo posla, treba i da isto tako imamo u svesti da mi smo ostavljeni na golom, što bi se reklo, na suncu. Mi nemamo državno rukovodstvo koje je srpsko, mi nemamo versko vođstvo koje je srpsko. Ne znam kakva je situacija u drugim verskim zajednicama koje obitavaju na ovom prostoru. Pre svega mislim na islamsku. I kako je kod njih raspoloženje i svest o tome šta se u stvari dešava u ovome svetu, belome. Ali je ovo ipak država srpskog naroda, to je većinski narod, i zaista možemo da konstatujemo da nemamo nigde nikoga ko bi nas u bilo kom političkom smislu predstavio i za koga bi mogli da stane. Ovi manijaci, ovi monstrumi su se zainatili da to sutra organizuju. Kao što vidim u ovih nekoliko dana, imaju svesrednu podršku srpske policije, koja se ponaša tako kako se ponaša, i mislim da im treba zaista svima pisati imena i prezimena, da kad se bude promenila ova vlast, da im sad odmah mogu da poručim da će svi dobiti otkaz. Nešto će dobiti otkaz, nego će izgubiti građanska prava u tri pokolenja sledeća. U tri kolena. Neće moći niti da biraju, niti da budu birani, niti će moći da se zaposle u bilo kojoj državnoj instituciji. U tri kolena. Pa nek čuvaju pedesku zastavu i dalje. Srećno vam bilo, bar znamo s kim imamo posla. Sramota jedna. U šta ste se vi pretvorili? Gledao sam juče pukovnika Đošića
ponudio vam je, dao vam istorijsku šansu da budete junaci, da okačite srpsku zastavu. Nisam mogao da budem tu tad u to vreme. Ali ne mislim ni da sam najpametniji. Opet ponavljam, teško je i zlo vreme. Prošli put je to bilo jako lepo, nadam se da će biti i ovoga puta. Pozivam vas sve koji možete da danas u 6:30 bit ću opet na klupici, malo pomeren do duše, u ovom parkiću, takozvanom Pionirskom, tamo odmah iza stanice, one 37. ima tamo i jedna trafika, u tom parkiću ima dosta onih klupa, pa vas pozivam, kogod može da dođe, da se malo popričamo, da se porazgovaramo i na kraju krajeva da čujem i ja šta vi o svemu tome mislite. I kako sutra da postupimo. Ne mislim da sam najpametniji i da ću vam dati najbolje rešenje. Biće mi drago da se ponovo susretnemo, jer sve ovo što radim, već evo 2,5 godine na ovom YouTube-u, sasvim je druga dimenzija kada se nađemo uživo, da se vidimo, da se prepoznamo, da se posavetujemo. Na kraju krajeva, jedni u drugima i nađemo utočište. Ba znam da sam bio sa divnim, sa dobrim ljudima, sa osvešćenim ljudima. Znači, još jedan put, danas, u 6:30, čekam vas na klupici. Sve vas pozdravljam i volim za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji. Živjeli.